Majstore, jel će da može nešto s tim kompjuterom? A otkud znam, jel ste mu provjeravali buljumator? Ha, buljumator? Evo, uzmite ovaj krivokidač. E, tako, tako. Krivočka liči? Ma sad mi je jasno. Vama je ovaj cupkator kratkoljuljajući. Čovječe, pa ne dajte mu više sisa taj gajtan. Taman sam počeo da ga razumem šta priča. Ako opet počne ovako da pišti, ja jedino da ga dam u neki servis za rezervne delove. Mlađo, smo rekli bre da ne jedeš diskete. Može 200 kilobajta memorije dnevno i dosta. Čekajte, da proverimo pljuckator. Jel pravožilni ili... Pa vi ste stvarno... Pa vi imate krivožilni pljuckator. Ha, krivožilni? Ha, pa jel može tu nešto da se uradi? Pa jedino da mu raskljakavim žuljne. A vi ste se siti napričali. Mlađo, stavi bre tu disketu. Pričaš posle Basic, tamo plačiš decu po dvorištu. Dobro. Još da proverimo da špljicne pasuju na pretkliznik. Špljicne? Pa da, samo ako nisu milobušne. Evo. Jeste, Fortran, maternji jezik je najlepši. Mlađo, ostavljaj bre to! Ćeš opet pre dva dana da pištiš ko fax mašina! Jel hoćete samo da mi pridržite ovaj glavasti kljukator? Hoću! Znate šta? Ovaj kompjuter nije loš. Jedino što ne radi.